Poštovani gledalci, dobrodan i dobrodošli. Pratite emisiju Glas zdravlja na YouTube kanalu Glasa javnosti. Moje ime je Tamara Stojmirova. Danas nešto drugačija priča nego inače. Ja bih možda rekla i revolucija u nekom smislu. O čemu se zapravo radi, čućete od moje gošće Milene Trišić. Ona je mikropigmentista i pirser. Sad, kakve to veze ima sa rešavanjem pojedinih zdravstvenih problema? Čućemo, dobar dan i dobrodošli pre svega. Jako mi je drago što ste čak i Subotice došli u naš studio da prenesete gledalcima ono što možda ne znaju. Ja sam se informisala na Instagramu. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Pozdrav za sve gledalce. Da, iz Subotice sam mikropigmentista i pirser od 2006. godine, dakle to je već nekih 15-18 godina koliko. Malo nije, to je sigurno. Da, malo nije, to je sigurno. U kozmetici i salonu sam od 95. godine, dakle jedno veliko iskustvo u radu sa klijentima i ljudima. I par zanimanja se provuklo, što mojih, što koleginica, veliki broj klijenata, i kao pirser sam došla u kontakt sa ljudima koji su mi tražili pirsinge za koje ja do tada nisam čula. Dobro. I desila se, što ste vi rekli, revolucija i veliko saznanje, i počela sam da pričam o tome kako bi pirsing možda mogao biti od pomoći za neka stanja koje ljude muče. O čemu se radi? Dakle, na uhu postoji jedna tačka koja, kada se probuši, klijenti govore da posle stavljanja tog nakita imaju umanjene tegobe sa migrenom, a migrena sama po sebi ima ih raznih vrsta. Dakle, ima ljudi koji pate od migrene u toku promene godišnjih doba, ima ljudi koji pod ličnim opterećenjem, to jest pritiskom svojih misli, tenzije, u smislu ljudi koji su previše odgovorni, opet imaju migrene ili u stresnim situacijama. Ima žena koje imaju migrenu u toku svakog ciklusa, nekome pre ciklusa, nekome u sred, posle, i uglavnom migrena nosi intenzivan bol u glavi. Ja dok se nisam susrela s ovim nisam ni znala s kolikim tegobama se znaju ljudi nositi, ali uopšteno kada pričaju o obliku migrene, to je početak migrene koji sputava u svakodnevnici osobu zbog bola, i često taj intenzitet raste dok ne dostigne toliku tenziju da osoba treba ili da se osami, ili da se zamrači, ili je dovede bol do povraćanja, do odlaska u hitnu pomoć, i nažalost oni imaju tu tegobu po 2-3 dana, se bore sa tim. A nekog specijalnog rešenja, da kažemo, nema? Evo, ja imam migrenu sa aurom, tako se ona zove, i znam da je neki savet bio upravo to što ste vi rekli: osamite se, zamračite se kada do toga dođe i sačekajte da prođe. Pa sad u ovoj situaciji ja bih pre izabrala da mi neko probuši uvo na tu neku tačku da pogodimo i da rešimo, nego da se osamljujem, zamračujem i sve ostalo. Malo mi se šala, nije ni šala, zapravo jeste istina, i to je jako neprijatno. Vi ne patite od migrene? Ne, na svu sreću ne. Ali oni koji pate zaista se muče. Mislim, i zato sam želela, ja kada mi izašao vaš Instagram profil, prvo sam proverila ko ste, šta ste, i shvatila da ste vredni da dođete ovde i da prenesete vaše znanje dugogodišnje našim gledaocima. I zaista mnogo ljudi pati od migrene i traže razno razna rešenja. Pa eto, hajde da eventualno im ponudimo jedno od. Kako ste uopšte došli? Vi ste zapravo od klijenata čuli da njima to, oni su vama rekli, ali ne mogu sami da probuše, pa je li tako? Da. Dobro, koja je to tačka, šta je to? Da ispričam kako je krenula priča. Može. Dobro, priča ide od pre 4-5 godina, ne mogu da povežem. Došla mi je klijentica koja je moj klijent, radimo neke druge stvari, i suprug je zakazao za nju termin, i ona meni kaže: Milena, hoću da mi uradiš jedan piercing, to je migren piercing. Kažem ja: gde se to radi? Pa pokaže ona meni, žena, gde želi to mesto da je probušim. I
Kaže, od ovoga će meni sigurno biti bolje. Kaže mi, dobro, ajde javite mi. I evo nje, posle nekog vremena, znaš, malo mi je prestala glavobolja, ali dalje imam, ja želim i na drugom uhu da mi probušiš. I meni to bilo onako kao, ok, ajde sad, piercing o piercing, mislim, radim ih. I javila se da je njoj stvarno bolje i kroz neki period, da li, 6 mjeseci, godinu dana, već nebitno, ali to su sve od klijenta do klijenta razmaci, tipa od 6 mjeseci do godinu dana. Opet me kontaktira jedna gospođa, ona želi da uradim taj piercing i ja sa velikom distancom objasnim da ja ne radim akupunkturu, ja se ne razumem u to, da ja mogu da probušim željeno mesto, da li će oni imati željeni efekat, ja to zaista ne znam. I naravno i ona se javi da je njoj bolje. I tako sam ja imala 3-4 mušterije koje su došle, probušile se i nestale iz mog života, nema ih. I prošlo leto mi je došla mama jedna koja je prethodno devojka je to, 18 godina ima cura, probušila je tu negde dole neku tačku i dolaze one i kaže, želim ćerki da stavite Shenmen. Kažem ja, šta je Shenmen? A pa Milena, ti bi to trebala malo da pogledaš, to su jako pozitivne iskustva, iz Googla, iz traži. Navodno, ta tačka dovodi, stimulacijom te tačke, dolazi organizam u jedno balansirano stanje, zapravo podiže se celokupna energija života, ne života, nego organizma, najčešće kreće sa boljim snom, ujednačen, stabilan san bez buđenja, što pretpostavljam dovodi do jednog boljeg stanja organizma u toku dana. I kaže njena ćerka, sad mama priča, ona je ubeđena da je ćerka probušila neko loše mesto na tačci i ona hoće da neutrališe to jer se u njenom životu na raznim aspektima ispoljile su se neke negativnosti. Tipa, dete je imalo umor, ja opet kažem dete, devojka, umor, lošu koncentraciju, ne može da uči i imala je loše odnose sa prijateljima. I ja opet onako, mislim, meni to sve bilo malo, ajde, ja probušim ja taj šen, meni ja tu istražim i vidim da stvarno piše o tome da ima benefita, ali je to i meni i dalje bilo tako u vazduhu, ništa za mene bitno, dok mi s jeseni prošle godine nije došla jedna devojka, opet moj stari klijent, iz Ade, ja je ovim putem je pozdravljam. Od nje je sve ipak krenulo, jel? Pa nije krenulo, nego mi je nekako mi je dala vetar u leđa da stvarno da pogledam, zato što mi ispričala nešto interesantno. Kako je došla, ja njoj kažem, vidi ti imaš migrenu, kako ti je lep taj piercing, a ona kaže, imam ja i drugi migren piercing, ona kaže migren piercing i Shenmen. Kažem je, daj nam me zezati, gde si to radila? Kaže ona, meni je u Mađarskoj. I ja krenem da ispitujem o tome i kaže ona, ima jedna žena koja ima nekada i po 100 zakazanih klijenata dnevno. Na njenom sajtu se vidi da je probušila 40.000 piercinga, ona ima brojač. Onda na istom tom sajtu ima jako puno dijagnoza i ispovesti klijenata, tipa na neku dijagnozu se stavi ispovest šta su neki klijenti rekli kako im je na neku određenu bolest delovalo, kako je dejstvo bilo piercinga. I ona meni kaže, zašto ti, Milena, ne bi pričala o tome? Kažem, zato što, mislim, kako ja da pričam o tuđem zdravlju, da nekome govorim, dođi, ja ću ti pomoći, mislim, ja nemam ni dokaze, imam eto te žene koje su bile i još sam ja njoj rekla, reko, bogati, kako samo vi Mađarice bolujete od migrene? Ma kaže ona, nije što smo mi Mađarice, nego smo mi sa mađarskih medija čuli za to. I onda sam ja krenula da istražujem i američke sajtove i zapadne sajtove i mađarske i jako puno ima iskaza da posle ugradnje piercinga ljudi doživljavaju promene na bolje, da im je lakše da se nose sa svojim hroničnim oboljenjima koje imaju. I tako je to sve krenulo. Ja sam to počela skromno da pričam na društvenim stranicama. I još sam diskonektovala ovu sferu migrene i Shenmena od mog primarnog posla gde imam
broj klijenata koji me prate i znaju zašto me prate, to je ta trajna šminka. Ali kada sam počela da stavljam iskaze i reakcije klijenata posle bušenja, ta društvena mreža je eksplodirala. Mi sad dnevno imamo ne znam koliko poruka, zahteva, pitanja, šta je to, ljudima je nejasno, iznenađeni su, ne veruju, a onda verovatno kad pogledaju više klipova, da ljudi odmah posle probušenog piercinga kažu, mene više glava ne boli, to ja mislim da to ne može da se namontira, da je to, to je iskaz ljudi koji, kako da kažemo, nije modni trend, pa da, wow, neka marka je u pitanju, nego pričaju o svom osjećanju i stanju i onome što doživljavaju u tom momentu. Da, negdje je to i najvažnije, da čujemo od ljudi da li im je pomoglo ili nije pomoglo, jel? Vi možete tvrditi šta da, god, ali da. To neko iskustvo je itekako dragoceno. Sad moramo da kažemo, da budemo potpuno jasni, mi ne pričamo ovdje o nekom daleko bilo, nadrilekarstvu, da se ogradimo, znači, zato što svega ima, budemo potpuno jasni. Međutim, ovo je nešto što je novo, da kažemo, na našim prostorima, istraženo na drugim prostorima i primenjeno u praksi i pokazano da deluje. Vi kad ste meni nabrojali za šta sve pomaže, onako, to je popriličan broj, odvikavanje od cigareta, bolji san, gubitak kilograma, smanjen apetit, smanjena anksioznost, lajmska bolest, i bilo je dva slučaja skidanja, da tako kažemo, blagog sa sedativa i antidepresiva. Pa nije mala stvar. Nije mala stvar i sve ovo što ste vi nabrojali, ja to ne smijem da kažem nikome da će piercing pomoći i da će delovati. Baš iz tog razloga da skinemo sve te, sad ne znam da se izrazim u momentu, ne želim niko da me krivo razume, ja nisam lekar, ja ne čitam dijagnozu, ja ne dajem terapiju, ja se ne mešam u lekarske terapije. Naravno. Mogu da ispričam o ovim stvarima, to su ljudi koji su to ispričali na mojim društvenim mrežama. Jedna moja bliska osoba je zakazala da joj uradim Shenmen. I kad je došla, onda mi je rekla, znaš Milena, ja već nekoliko godina pijem antidepresive i sedativ uz to. To mi je psihijatar ispisao. Prošle godine sam pokušala sa doktoricom zajedno se skinem sa terapije i nije uspjelo. Doktorica je zadržala terapiju. Sad bih htjela da stavim Shenmen i da opet sa psihijatrom uđem u proces skidanja sa terapije. I ona je gotovo svakodnevno meni slala poruke, Milena, ja mogu da spavam, Milena, ja se ne budim, skinula sam se sa pola leka, skinula sam se sa cijelog leka, ja bez leka ne spam i na kraju je i sa antidepresiva se skinulo. I sad šta je interesantno, ja na primjer, bez obzira što je ona meni bliska, ja nisam znala da ona 5 godina koristi antidepresive. Znači ona to nije pričala, ali je posle nje jedno 5 žena došlo da ugrade Shenmen jer Sandra im je rekla da joj je pomogao. Shenmen pomogao da je ona mirnija i da ima bolji san i da sve u toku dana nosi lakše. Nema cimanja i nije razdražljiva. I tih njenih 5 prijateljica, koleginica, je došlo sa tim da želi isto taj nakit, gdje je jedna isto javila da se skinula sa terapije. I onda sam ja shvatila koliko su ljudi zatvoreni u nekoj svojoj boli. Znači, bliska je sa mnom, meni to nije rekla, ja to apsolutno razumem. Mi smo još uvijek zatvoreno društvo i ne pričamo o tome i ne želimo da neko našu izjavu istine uzme kao mač sa kojim može da nas poseče. A može. Jer dešava se. Dešava se. I onda tako neke stvari držimo za sebe, ali ona ima oko sebe krug ljudi sa kojima priča o tome kako na koga deluje, koji lekar kako radi, znači razmenju informacije jer mi smo u biti društvena bića i naša reč može i da poseče, može i da izleči i preko naše reči zapravo mi sve u životu i saznajemo i otkriva nam se. I ona ima svoj krugić ljudi kojima je ona to ispričala.
Sad, što se tiče ove lajmske bolesti, to je jako interesantna priča. Ta žena je moj stari klijent, ja je znam. I javila mi se telefonom da mi kaže da zbog te bolesti ima jako velike bolove koje je jako teško da trpi i pije trodone i ona bi da stavi Shenmen. Ja sam bila u čudu kao sad, mislim, može. Ipak trodoni znamo kada se piju. To su jako intenzivni bolovi. Kad je ona došla, kad je ona ispričala svoju priču, kakvi su to bolovi, koje su to grčenje u rukama, koliko je ona onesposobljena za život i šta ona trpi, ja sam bila u čudu. Mislim, te priče su stvarno teške kada pričaš sa osobom koja pati u bilo čemu. Prosto ako si čovjek, osjećaš to, da, i kao da nismo svesni koliko ljudi oko nas ima neku tešku patnju. I stavili smo mi taj piercing, kao bit će šta bude, mislim, Bože moj, kaže, ma dobro, i ako smršam i to će mi biti dobro, i ako budem spavala i to mi je dobro. A i ako stoji samo, to mi je, ako stoji, to mi je lepo. I, znači, to mi je, ono, kad su počele njene objave da dolaze, prvo je ona meni pisala da je njoj bolje, ali posle kad je počela u komentarima da piše, ova žena je meni život spasla, moj život je bio nesnošljiv, ja sam imala strašne bolove, ja sad napokon mogu da funkcionišem po ceo dan, ne sputava me bol u tome. Baš mi je bilo šokantno. Baš. Mm-hmm. Šta kaže posle, koliko su bolovi počeli da nestaju? Mi, posle svakog bušenja piercinga, mm-hmm, posle 2 nedelje, 10 dana do 2 nedelje, zovemo klijenta da pitamo da li, kako se osjeća, kako zacijeljuje taj piercing, kako je ta osoba. I već posle 2 nedelje oni imaju potvrdu toga što se dogodilo. Mislim, vide promenu. Da, mi sad govorimo Shenmen, vama je to verovatno sad poznanica, nama je nepoznanica. Šta Dobro. Se buši? Gde se buši? Je li okay. to jedna... To je jedna tačka Dobro. Na vrhu uha. Ovde? Tu, da, i onda se traži udubljenje i niz udubljenja se ide sa unutrašnje strane, mm-hmm, i u tom udubljenju stoji tačka Shenmen i tu se postavi nakit, a migrena piercing se stavlja na prvom prevoju hrskavice iznad ušnog kanala, dakle ovdje u ušnoj školjci. Dakle, to su dva različite. Dva različite, dobro, da. Dobro, to onda da. Moramo da napomenemo. A kažite mi, jel možemo da stavimo i jedan i drugi? Možemo, s tim da, na primjer, Shenmen stavljamo obično na strani na kojoj osoba ređe spava. Dobro. Da bi tu bilo olakšano prilikom spavanja da ne osjeća bol. A migrenu uglavnom pitam osobu na kojoj strani glave počinje senzacija migrene. Mnogo ljudi ima više lociran bol na jednoj strani glave, onda na tu stranu stavimo i piercing. Mm-hmm. A ako je bolom obuhvaćena cijela strana glave, onda svejedno osoba bira ili opet na osnovu toga na kojoj strani spavate, pa stavimo na suprotnu stranu. Dobro, ali generalno piercing ne smeta, jel? Ne, mislim, to i diskretan je. Diskretno. Da, dobro, mogu i da biraju, uh-huh, nakit. Uh-huh. Imamo te neke osnovne modele, oni su mali, taman toliko koliko je potrebno da oko rupice može da se drenira ta ranica i da mogu da pomeraju piercing. Piercing uvek kad se stavlja mora malo biti veći od mesta uboda, baš zbog tog pomeranja i čišćenja. A mogu i da biraju neki estetski. Dobro, sad sve ko šta voli. Ali pitam ovo upravo zbog, recimo, nekih žena u ozbiljnim godinama koje se bave nekim važnim zanimanjima. Dobro. I sad odjednom pojavi se žena u opštini na poslu, da, i tako ima piercing ovde. Pa da im kažemo da to može da bude diskretno, da, i da se ni ne primeti. A to je opet naše društvo. Ja kad sam prvi put otputovala u Švajcarsku, i sad svi mi imamo neku viziju o Švajcarskoj i o njenom blagostanju i dočeka me mišićav muškarac sa narandžastom kosom i izbrijan u tetovažama, evo dovde. Dobro. Znači u komplet, ja pogledam koleginicu, a ona sa piercinzima izbušena, mm-hmm, kao da je tinejdžerka od 15 godina i da su je obuhvatili svi hormoni ludila.
To je kod nas tako da ne treba, s tim da sad smo poručili i silikonske piercinge. To rješenja. Ove, da, više muškarci, više se muškarci cimaju oko toga kao gdje ću nakit, šta znam. Pa da, pogotovo onako ako je malo konzervativan i to kao sad zezeće me drugovi ili šta ja sa minđušom u uvetu, šta glumim. I onda mi je palo na pamet da nađem silikonski onako bezbojan pa da to bude manje primetno. Da. Mada ako pomaže, ako da. Može, ja mislim da ne treba baš praviti pitanje da li imamo jednu tačku ili nemamo. Sve da. Ove priče i reakcije i iskustva ljudi kojima je pomogao piercing, mogu ljudi da pročitaju, jel tako, na vašem Instagram profilu? Samo da im kažem kako ide. Migrena, donja crta piercing, jel tako? I tu onda mogu da pročitaju, jel drugačije nekako kada čujemo... Da. Prvo to je kada ste rekli ta žena koja priča kako ste joj promijenili život, pa mislim da, nema lepšeg osjećaja od toga. Ja mislim da ne. Nema. E sad za one koji nikada nisu radili, uglavnom su nam svima izbušili uši kada smo bili mali, jel tako? Dobro. Je to bolno? Da li je to, kao sad zamišljamo, hrskavica se tu nešto buši kad pipnemo tvrdo, pa verovatno će više boleti. Da li boli? E sad... kada se bira estetski piercing, onda se tu puno stvari stavlja kao prizma, da kroz tu prizmu pogledam gdje mi se sviđa, gdje će me manje boleti, kako će mi zarastati, tipa da li ću moći ići na bazen. I osoba bira i po intenzitetu bola pa se raspita gdje više boli, gdje manje boli, a osoba koja želi da sebi pomogne, pa bira migrenu ili Shen Man, verujte mi da im nije bitno da li ih boli i gdje stoji. Jel da? Ne. S tim da prskam tečni anestetik, on je u obliku... Spreja. Pa, da, spreja i kao azot hladi, tako da to umanjuje bol i nisu boli. Je to boli. Trenutak samo? Ma to je momenat. Je li za to postoji pištolj ili se iglicom buši? Ne. Dobro, svi piercinzi koji se buše kroz regiju hrskavice ne bi trebalo da se rade pištoljom. Pištolj ima pritisak, taj nakit nema oštricu kao igla. Opet igla proseče mesto, a pištolj pod pritiskom zna da onako da blago ta hrskavica kao da se rascveta i taj bol posle bušenja zna biti jako dug vremenski period, tako da pištoljom ne bi preporučila nikome da buši piercing koji prolazi kroz hrskavicu. Dobro, eto to da kažemo. Da. I to je važno da ljudi znaju, zato što danas i toga ima, jel tako, možemo da naiđemo na različite slučajeve, ne bave se svi na isti način, istim stvarima. Da, i uglavnom da kažem, kada se buši pištoljem, koliko ja znam, nemojte me držati za reč, ali ja mislim da se u tom slučaju stavlja nakit koji ima nazad šraf. Jeste. Jel tako? Jeste. I taj šraf ima neka svoja udubljenja i ispupčenja, samim tim što je probušeno mesto na telu, skuplja se limfa, krv, u početku krv, zatim limfa i nakon toga ide epitalizacija kože koja traje i 3 mjeseca kroz rupicu. Dakle, odbacuju se slojevi kože kako bi se formirali novi, jači, čvršći i to se skuplja tamo negde i taj nakit je uglavnom deblji nego piercing nakit koji ima svoju debljinu minimalnu da bi zadovoljio uslove piercinga. Uglavnom su te zadnje pločice baš pločice, fiksne, to je ravno i kad se tu prođe oko pločica ona može lijepo da se iščisti, a prednji deo nakita ima kuglicu ili cirkun, šta god, i napravi se distanca, dakle nije šraf koji stegne i ide skroz uz kožu, nego ima distanca, različita vrsta piercinga za različitu debljinu mesta implantacije i onda može lijepo da se prođe sa prednje strane, sa zadnje, može hidrogen da prođe. Hidrogen, pa, 3%. Nakit sam po sebi, on sa sebe treba da odbaci to što je koža izbacila, limfa i mrtvi slojevi kože
I za to je najbolji hidrogen, on lepo to nakvasi i nabubri se. Nakon toga ide, nakon presu se stavlja fiziološki rastvor, sterilni fiziološki rastvor kupljen u apoteci, našprica se da prođe sva ta prljavština, očisti se i ono što je jako bitno, osuši se mesto koje je očišćeno, nikakve kreme da nisu tamo, niti vlaga, jer kreme i vlaga će samo da prikupe bakterije iz okoline i taj proces traje 2 do 3 mjeseca, ujutro i uveče. I još jedno zlatno pravilo piercinga, on se rukama ne sme dirati, osim u momentu čišćenja, kada ruke treba dobro oprati, jer na rukama stvarno imamo najveći broj bakterija. Naravno, koji će jako lako. Sve žene imaju nokte, o tome da ne pričamo, mislim koliko se tu bakterija zadržava. Dobro, dakle, ako sam vas dobro razumela, piercing može da se pomera ovako, je li tako? To tako izgleda za one koji ne znaju. Možete li mi ispričati ovu priču o kilaži? Kome je pomoglo da u stvari ne morate mi reći ime i prezime, ali... Da. Kako pomaže oko smanjenja kilaže? To je ova devojka iz Ade, koja je bila kod mene i bušila je piercing u Mađarskoj. Ona mi je ispričala priču da je imala jako intenzivne migrene koje su trajale i po nedelju dana. I otišla je da ugradi jedan migren piercing u Segedinu. I njene glavobolje, kaže, od 100% su se smanjile na 70%. Dakle, 30% bol je popustio i intenzitet vremenski na dolaska novog migrenskog napada se produžio. I onda je nakon 3 mjeseca, kad je videla da joj taj piercing pomaže, pozvala drugaricu i njih dve su otišle u Mađarsku i tom prilikom je stavila drugi migrena piercing i Shenmen, jer je smatrala da je Shenmen može pomoći da je telo bude u balansu i da će to svakako uticati i na migrenu. I ona kaže da od tada, kako je probušila drugi migrena piercing, ona ima ponekad glavobolju za koju popije Panadol ili ne znam već sad koji lek, neki običan lek za glavu i ona nema apsolutno problema sa migrenom. A Shenmen joj je bio pod infekcijom 2-3 mjeseca i ona apsolutno nije osjećala nikakvu razliku, niti neku dobrobit. I imala je problema da ga čisti, stalno je curkao, boleo, la la la. Kad je prošao taj proces da se nakit zacelio, ona nije ni razmišljala više o delovanju tog piercinga na nju. Međutim, 5-6 mjeseci nakon toga, njoj mama kaže, ti si se u potpunosti promijenila. I ona kaže, kako sam se promijenila? Pa kaže, ne znam, ti si drugačija osoba. I ona je bukvalno u tom momentu uzela sebe da sagleda i shvatila je da nema sukobe sa dečkom, da je uspjela da smrša preko 15 kila, a da ona uopšte o kilaži nije razmišljala. Tipa, kaže, jednostavno nisam gladna. I kaže, ja nisam ni osjećala, niti se terala na dijetu, a pre toga je bila na hiljade nekih dijeta. Znači, ona je smršala, manje je razdražljiva, manje je nervozna, glavobolju više nema i kaže, toliko je puna energije, može da gura ceo dan, može da priča. Ona je inače jedna jako velika pričalica. Ona je to meni upakovala u 15 minuta, ona je meni valjda knjigu ispričala za tih 15 minuta i kaže, tek je neki 7-8 mjeseci nakon ugradnje primetila da joj je sve nekako drugačije od kad ga ima. Dobro, dakle, ne treba da očekujemo neko instant rješenje, sad stavimo sutradan, se sve rešava. Takva rešenja ne postoje. A odvikavanje od cigareta, kakav je tu primjer, jel možemo to da podelimo? Da, to je pisala jedna žena koja je rekla da je već u par navrata pokušavala da se oslobodi od cigareta i da nije mogla. I da je sad napokon ostavila cigare i da uopšte više o njima ne razmišlja. Toliko je napisala, toliko je rekla i to je to kratko i jasno. Pa svi koji su zavisnici od bilo čega znaju koliko je teško. Koliko je teško ostaviti. Koliko je teško nesti slatko ako baš ne smeš da ga jedeš, a želiš. Mislim, pokleknemo, to dođe jedan moment, padne roletna i gotovo.
Jeste. Da. Generalno te tačke na telu u ovoj emisiji pričalo se i o kineskoj tradicionalnoj medicini i zaista je poznato da mnoge tačke, pa evo znamo, jer znate kad boli glava, svi stiskamo ovde, tako da ova priča i tekako ima smisla. Ljudi mogu malo da se informišu, ali tako? Kako da ne? Da pročitaju pre nego što se odluče ili ne odluče. Ja to i savjetujem. Ja to i savjetujem. Da se malo upoznaju sa čitavom pričom, kao i vi. Da, i tek kada sam počela da pričam o tome, bukvalno u svakom videu sam rekla istražite, pogledajte, pročitajte. Nikad ne treba sa jedne strane informaciju skupljati, uvijek je to bolje na više mesta. Da, naravno. I pre svega, dobro da kažem, ovo nije neka metoda, ne znam ti nijakoliko strašna da, za odlučivanje, ako nam se ne sviđa, uvek možemo skinuti. Izvaditi i gotovo. I gotovo, da, kraj priče. I gotovo. Nije to ni preterano skupo. Da nije, budemo, jel tako? Nije, ja sam radila piercing davno, ali sećam se da nije bilo skupo. Skuplje je malo od običnog piercinga, zato što je dosta nas uključeno u sve to. Radimo u Subotici, radimo i u Novom Sadu i u Beogradu jednom mesečno i, boga mi, od svuda nas pitaju kad ćemo, kad ćemo, kad ćemo. I sad smo u razmišljanju da u septembru obiđemo malo da napravite krug. Malo širi region, da. Da, ali za sada ste u Subotici, jel tako? Za sad smo u Subotici, uopšte nije čudno meni više da me pozovu, da ja sam iz Hrvatske, jel mogu da dođem? Danas možete da dođete. Danas me zvala žena, kaže ja sam iz Beograda, u subotu bi da dođem, možete. Znači, ako neko ima problem i veruje da će mu to pomoći, ta osoba će i sesti, više će ga put koštati nego piercing. Da, ali kad imamo problem, ja mislim da nam nije problem da odemo i u drugu državu samo da se problem reši. Pa, jel ima naravno to možda malo placebo nekog efekta? Pa moguće da ima, iskreno moguće da ima. Mislim, ovo nije naučno istražena tema, jel tako? Ja čak i ne verujem da bi neki skup naučnika uzeo da uzme 1000 ljudi eksperimentalno i da ih prati 2-3 godine. Da. Kako bi doneli naučnu analizu, dali statistiku, da li to jeste ili nije, ali praksa u svetu jeste. Ja sam došla u kontakt s tim, spontano mi se gurkalo pod nos nekoliko puta i na kraju, mislim, ja sam se uverila da se ti klijenti osjećaju bolje posle ugradnje piercinga. Vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. Dobro, da, ja čekam reakcije od ljudi koji dolaze, pa kad prođe neko vreme da čujemo tako njihova iskustva. Ja znate možda u kojoj zemlji je to najpopularnije? Je li to baš Mađarska ili... Pa najbliže nama, dobro, ja znam mađarski, pa mi to nije problem. I onda znate kad nešto tražite, vama će se baš to pojavljivati što ste tražili. Dosta sam sa američkih sajtova gledala i skidala. Da. Odande. Da, da. Dobro. Da, jer ovo nije ni akupunktura, ni akupresura. Ovo su dve tačke koje imaju i svoj piercing naziv. Shenmen tačka i migrena piercing. Vrlo je prosto, vrlo je jednostavno, tako nema sad ovde neke specijalne filozofije, osim što znate gde je ta tačka i znate da na jedan kvalitetan način uradite piercing, jel tako, i to je važno, ne možemo baš ni svakom dati naše telo u ruke, jel da, to je druga tema. Totalno. Totalno, ali valja i to pomenuti, tako da ne pravimo neku mistifikaciju čitavog slučaja. Ne, sve jednostavno. Ne, jednostavno, da, skroz jednostavno. Dobro. Kažite mi još, pošto smo rekli mikropigmentista, ajde objasnimo šta to znači, jel dolaze žene, jel rade trajnu šminku? Da, rade. To možda povežemo sa zdravljem nekako psihološki taj moment, koliko, da li su žene zapravo srećni, jel to može da utiče na našu psihu ako se nekako malo ulepšamo? Kako ne? Da, jel? Kako ne? Kako ne? Šta traže najviše? Pa, ja tu priču često kažem da kad sam bila mala, onda su svi roditelji, svu decu i sva rodbina je pitala svako dete šta ćeš biti kad porasteš. Dobro. Da. Jeste. Jel' tako? Jeste. To je bilo uvek. Jeste. Tema broj 1 kad nekoga upoznaš. Šta ste govorili? Šta ćeš? Pa ja sam rekla ću biti frizer. Frizer? Da, frizer. I onda kad sam svoju decu rodila i kad su već bili i poveći i počela da radim obrve,
čudila sam se sebi da je moje radno vreme zasnovano na obrvama. I pomislim ja na pokojnu mamu, rekao, Bože, šta bi ta žena rekla, da sam ja njoj rekla, kad porastem, radit ću obrve. Dobro razmišljanje, u redu, jasno. Koliko danas ima zanimanja koja nisu, nisu u mislima, samo bi ti rekli, toliko. Kad sam počela da radim obrve, jako mi je bila primamljiva ta priča. U tom momentu sam radila neki posao koji nisam voljela i htjela sam sebi da nađem hobi jer sam imala salonski prostor. I ja sam se zapravo u tom momentu bila distancirala iz salona, više nisam mogla da podnesem svakodnevne priče i puno žena na jednom mjestu, nemaš mira, to je uvijek 100 ljudi oko tebe i radila sam neki drugi posao koji i nisam voljela i htjela sam da nađem sebi hobi. Iz tog hobija se razvio posao, da sam ja sve ostalo zanemarila i tad sam shvatila da mi žene mislimo da će senka, rumenilo, usne promijeniti izgled našeg lica, ali obrve su broj jedan. Obrve su broj jedan. Yes. One su ram na slici, one su izraz vašeg lica, izraz emocije. Kroz obrve se sve čita. I tuga, i sreća, i bes, i ljubopitljivost, i razočaranost. Tačno. Svaku emociju preko obrve vi možete da pročitate. Zato žene danas kad stave botoks u čelo, onda nema reakcije. Ali može taj botoks da se stavi da ima reakcije. Aha. Mislim, muževi od klijenata kažu kao, jaj, nemoj ići na te obrve, na što ćeš izgledati. Jeste, a svi su alergični muškarci na obrve. Da, ali zašto? Zato što kada vidimo ženu na kojoj je nešto lepo urađeno, mi zapravo sa neke distance i bez nekog prethodnog znanja ne znamo da li su to njene obrve, da li ona malo našminkala ili šta je to. To nama prolazi kroz, ne iskače nam kao neki alarm. Znači, samo sadržaj ide i ne obraćamo pažnju na njega, ali kad naiđemo na ženu koja stvarno ima ružan oblik, ružno urađeno, mi ne možemo da prestanemo da gledamo tu osobu i prosto, iako ti u blizini, sa nekim drugim, tvoj pogled će da beži tamo, ne možeš se iščuditi velikim usima, velikim obrvama, nečemu što nije urađeno kako treba. I baš zato muškarci kažu svojoj supruzi, devojci, nemoj, jer imaju strah i imaju možda i ne predrasudu, nego, o Bože, pomozite mi da nađem reč, kad pretpostavljaš da će nešto biti. Imaju pretpostavku da će njihova suparnica biti kao tamo neka. Jer njima ono što je lepo urađeno, oni to ni ne primete da je trajna šminka. Mm-hmm. Da. Dobro, jeste za te krem bananice, takozvane, postale su, onako, ulivaju to neku bojazan svim ljudima, naročito muškarcima. Skoro je moj jedan prijatelj rekao svojoj ženi, idi, radite obrve, budeš li mi se vratila sa debelim i tamnim obrvama, ne javljaj mi se više. Ne javljaj mi se više, da. Pa dobro, nekako sve što je urađeno sa ukusom se i ne primeti u stvari. Pa puno znanja, puno prakse, puno iskustva i puno želje za tim da se svaki dan bolji od sebe nego što si bio juče. Mm-hmm. Odlična poruka, eto, za kraj našeg razgovora, možda je to odlična poruka. Milena, meni je drago što ste vi odvojili vreme, što smo predstavili ljudima nešto drugačije. Čini mi se u ovoj emisiji tražimo eto za svakoga po nešto. Nije sve za svakoga, je li tako? Ukoliko se neko pronaša u ovoj priči, ona može da bude mnogima od koristi, interesantna, za neke možda i izazov, zašto da ne. Ali baš eto, tako. Ispričali smo nešto novo. Još jednom ću reći, migrena, donja crta, piercing, da za sve one koji žele malo više da se informišu o tome, a i zašto da ne, žene da se ulepšaju, jel tako? Može sve. Sve da, može. Može sve. Sve da. Milena radi. Hvala vam na izdvojenom vremenu, zaista. Želim vam srećan put do Subotice nazad i puno posla. Javite mi šta kažu ljudi. Jel ima odjeka? Da li ima novih nekih priča?
Hoću, svakako hoću. Hvala vam što ste me ovako lepo ugostili. Baš mi je bilo lepo kod vas u studiju. Drago mi je da je tako. Poštovani gledalci, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Čuli ste još jednu zanimljivu priču. Mi vam do narednog susreta, kao i uvek, želimo dobro zdravlje.